Pa program je malo kalindža, malo riža čorpica, malo u stvari fiš paprika, da budemo precizni i tačni. Tako, malo vina, malo kisela, malo rakije, malo. Majte li kako ide? Evo ide, borimo se po lavu. Srskamo džigarice, džigarice, ubacujemo ovdje u... Ima svega. Nije zastupljeno. Muzika svira. Riba pripremljena. Ali sve je mesine, sve je ostalo gledim šampinjoni. Da, da, da. Svi su puni mana, ja sam među njima, da ne istrajem, ne pristajem, a to je već vrlina. Pokola odmah možete postati najbolje. Da, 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 hvala. Stvari samo idu, idu samo na bolje. Lako strahuješ da sanješ, klanješ se od nevolje. Pali odmah beži, pali beži napolje. Ti si samo samo kezi, mrštićima i majmune. Za tebe čuvam najbolje napušavanje. Zato riši me, idem dalje, idemo, imam volje. Dugo traje, ostavim sve. Ja, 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 u životu imam sve. Sada možda gledaš to. Najbolje za drugove, da su daj, daj, daj. Muziku da prati me, pa, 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 pa. Srcu me puno je. Ja, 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 u životu imam sve. Najbolje za drugove, da su daj, daj, daj. Muziku da prati me, pa, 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 pa. Je veliki poraz, ja živim kao ker i ne nemam...
penzioneri su ti koji izdržavaju Srbiju. Živjeli penzioneri. Mene majka i dan danas od penzije rani. A toliko je dobro. Deli, ajmo sad mi iznesemo od Miletića i ovu ribu čorbova na leđu i celo da pijemo. Za uzmanicu. I idemo poslu u diskoteku. Nema da snimam što? Snimam. Zajebim. Stavi na YouTube da ga žena... Zajebim, brate, uhapšem. Tu je žena šta priča. Šalim se ja.